Dobar dan. Vi ste Boško Cvetković. Koliko vremena ste predsednik mesne zajednice? Pa ja sam evo skoro godinu dana predsednik mesne zajednice. Toplodolac rođeni? Toplodolac rođeni, 48. godište, 66 godina. Od rođenja pa do danas ovde, u Toplom dolu? Da. U Toplom dolu sam tu, znači vojske sam samo imao odvojilo odavde, kasnije sam se od 74. godine zaposlio u šumskom gazdinstvu, imam 30 i skoro 8 godina radnog staža. Tu ste kao šumar radili? Ne, tu sam radio kao buldožerista, mašinista, tako reći. 77. godine sam položio i zapalio sam mine, tako reći, povećao sam sebi taj posao, obaveze prema meni, tako da imamo mosta ovde u sredini sela do Vražju glavu, 18,5 km u jednom pravcu, kamionski put. Znači, kamionski put, on je 6 metara, to sa još dva čoveka sam odradio, lično ja. A ja se vratimo u detinjstvo vaše, kad ste bili đak. Kažu da je bilo dosta đaka, da je selo živelo. Da, da, pa bilo je. Dosta je bilo đaka, dosta je bila drugačija situacija da se živi ovde. Živjelo se prethodno, u stvari, pretežno od stočanstva. Ne pretežno, ali uopšte. Onda u to vreme nije bilo zaposlenje da se ljudi sele ili da žive, ne da žive, nego da rade u Pirotu, pa da se vrati u tamo. I prevoza nije bilo, ali... Sad kako smo prolazili selo, mnogo je oronuli kuća, srušeni na kućama, umrlice. Koliko je bilo domaćinstva, koliko je ljudi živelo u vaše vreme u Toplom dolu? Pa pazite da vam kažem, znači od moje znanje, ranije, kroz priču i čitao sam... Čuli smo baku koja je rekla da je bilo mnogo đaka, pretpostavljam u vaše vreme nešto manje, ali ipak mnogo više nego što je sad. Sad nema školu. Da, znači ja kad sam bio u drugom razredu, 136 đaka smo bili. Evo i 136, znači četvrti, peti, prvi, drugi, treći, četvrti. Imamo i dokumentat, slike, sa različitim... Da, to smo gledali u dom. Jeste, to su to. 100, toliko, znači četiri razreda. Znači kad sam ja završio četvrti razred, supruga je pošla na 52. godište, kasnije, dve godine, oni su imali pet razreda tu. Znači, dodat je učitelj drugi, još jedan, za peti razred samo. Kasnije to se jedno 3-4 godine tako održalo i mora opet da se povuče. Svi, znači, djaci koji su produžavali od četvrtog razreda, morali se da idu ili u Temsku ili u Pirot. Sa stanovanjem, da. Stočarski kraj, tad je bilo mnogo ovaca. Da, tad u to vreme, znači, što ja pamtim za moje detinjstvo, znači od svojih 12-13 godina, lično, naše domaćinstvo, znači živjeli smo sa dedom, babom, stric, otac, bili smo 11 članova, mi smo imali 160 ovce, 11 konja i 12 ili 13 goveda. Znači, a onda je bilo sigurno oko 100-120 domaćinstva, pa onda može da se i preračuna u to vreme kad je se... Baka je rekla preko 20.000 ovaca. Bilo je, 100% da je bilo. U ranih godina, znači ja imam jedan podatak, znači i kroz priču starih ljudi, a i kroz njegu koju imam, da je 52. godine bilo oko 20.000 ovaca. Ajmo sad 6.000 grla goveda i evo u zadnjih godina, to još ima živi ljudi koji su bili u to vreme govedari, pamte. Ajmo sad u ovo vreme da dođemo, preskočimo jedan period. Ima li deca sad ovdje? Pa neko dete živi u Toplom dolu? Pa nema, kao đak nema. Do prošle godine bili su dva đaka. Znači jedno je završavalo treći razred, a drugo prešlo se u peti, tako reći. Razgovarali smo sa bakom, ona ima 92 godine. Koliko godina ima najmlađi toplodolac koji živi ovdje? Pa najmlađi toplodolac je, iskreno da budemo, negde oko 35-40 godina. Ovde? Da. I to su malo. Stočarstvo. Koga interesuje? Da. Koliko sad ovaca ima? Pa sad ima najviše oko 200, nema više. Samo? Samo oko 200. Samo 200? Ja sumnjam da ima i 200. Ima koze, se čuvaju dok ima, sad se čuvaju ljudi i krave. Sad koze su povećene, ranije, unazad možda 5-6 do 10 godine koze, vrlo slabo da je neko čuvao. Sad se povećava i kozarstvo, eto, ljudi, i to pretežno, da odmah kažem, pretežno ljudi čuvaju stari penzioneri.
Državna priča, sveukupna priča je da se vraćamo stočarstvu. Da. Vi ste ovde stalno. Da li osjećate da se nešto popravlja? Pa, baš u smislu... Što se tiče stočarstva? U smislu stočarstva, skoro ništa. Govorimo o Staroj planini, jednoga Midžora iznad nas. Da. Govorimo o tome da ćemo da osvajamo Staru planinu, da će da se gradi ovde mnogo toga, da će država da ulaže. Da. Jel vi primećujete to? Pa, nešto se primetilo kad je počelo se gradi gore na Babin zub, Jabučko ravnište. Nešto se kao primetilo i gore na samom Babin zubu, drugo primetili smo i mi nešto okolno od sela, bar ovde Toplido, počeli su da se kupuju place i prodaju stare kuće tamo. I to je bilo za 2 godine, više, sad ni više niko. I ono što je kupljeno, propada. Govori se o seoskom turizmu. Ima li neko da hoće taj biznis da radi ovde? Pa ovde kao... Vidim tu jednu novu, lepo sređenu kuću. Da, ovde trenutno... Da ima neko da izdaje kuće ovde za seoski turizam? Pa pravljene su 2 kuće, da, koje su uzele taj kredit. Ima. Izdaju se, imam baš, sad skoro su bile i 2-3 porodice. U jednom domaćinstvu ovamo je bila jedna porodica iz Beograda isto. Izdaju se. Videli smo u salu, da kažete da ponekada ima života za neke praznike. Da, i tako za svaku da... potrebu. Tu smo, u tu salu kad smo je zajednički sa zadrugom odradili, znači učesnice smo pola na pola i sada ostaje kao naša, mesna zajednica, tako smo i nazvali, tako reći. Tu smo pravili ispreće vojnika i svadbe, 2 su valjda pravljene tu i onda nekada. Sad... Kad je bila poslednja svadba? Pa, svadba je bila možda pre 15 godina sigurno. Poslednja svadba? Da. Iza nas je ambulanta. Da. Baka je rekla da svake srede dolazi lekar. Da, kako svake druge. Svake druge srede. Jer ima uslova ovde? Ima uslova, to može da se i pogleda, ima uslova svake druge srede. Ranije dok je bila ambulanta preko centra dole, centra tako reći bolnice, da koje je bio... Da, sad je dom zdravlja, ranije je bio zdravstveni centar. Ne, da. A kasnije sad unazad možda koliko 7-8 godine ima dosta ambulante u okviru opštine su ukinute. Da. E sad te ambulante, ipak je opština bila u saglasnosti, u stvari videla jedan bolji prosperitet za samih meštana da im... Da ne idemo za Pirot, nemamo prevoz, treba da plaćaš, svaki ne može da ode. Oni su dali uslovi da mi kao mesna zajednica održavamo ambulantu, znači ako ne možemo onako da platimo čoveka ko će da održava, da čisti i to jedno drugo. S tim što nam i opština je to i pomaže u smislu dodatnih sredstva. Evo, prošle godine sam nam kupili peć, novu peć za, na drvo. Kažete mi, snabdevanje, struja, telefon, za sad, televizija, da, sve to. Šta sad, imate od toga? Pa imamo od svega toga. Snabdevanje je trenutno dobro, zadruga je kao zadruga, eto, ništa drugo. Kao i sve zadruge u Srbiji, propale. Da, baš imate tako. Imate prodavnicu? Imamo prodavnicu, baš u smislu tome, hoću da kažem... Čije prodavnica, privatna ili... Pa, kako da vam kažem, mi znamo da je... Da, kao kombinacija. Da, da ne ulazimo, važno da se snabdevate. Važno, imamo snabdevanje, jeste. Znači, struju imamo u redu, redovnu, televiziju imamo, više se sad koriste ove satelitske antene, sad ovo što će da bude nešto novo. Telefon imamo dobro i za sad funkcioniše ovde 6-4, najviše, tako reći, ta linija ima 6-2, 6-3. Saobraćaj, redovni, nemamo nikakav, jedino se snalazimo kako kume, koji ima vozilo, koji deca, nije loše. Redovni prevoz. Nemam. Pirot, Toplido, relacija. Nemam. To je odavno ukinuto i nemam. To možda uzan je ovaj put. Pa jeste i uzan, predviđeno je da se to proširava, ali još je dobar na osnovu drugih puteva i gde vidimo, gde čujemo da ima i gori od nas. Ja mogu da potpuno pohvalim i opštinu za saradnju i sve. Evo baš, u tom smislu ću da kažem što su nam toliko pomogli prošle godine, dali su, znači, i farbu za prozore i kreće. Mi smo odradili, ali su oni dali opštine kupinu. Dolaze ljudi da vas obiđe ovde iz opštine, neki mediji da je pa, došao? Pa po potrebi, znaš. Je došao neke od dolazili medije? Dolazili se, evo, imali smo jedan sastanak sa SUP-om, njihova delegacija dolazi na prednost 5-6 dana, održili smo jedan sastanak u saradnju, u smislu saradnje selo i organe vlasti SUP, tako da. Reći. I kad se kaže predsednik mesne zajednice zbora, hoće li da dođu bake deke? Pa ko može dođe? Ko može, ali zna u čemu je stvar, stvari u tome što svi zavisno u kom vremenu se zakaže zbore. Ako zakažeš uveče od 8 nadalje,
svi su ljudi stari, umorni, dođe stoku na miri, tamo, ovom i sve. Ali dobro, za sad je u redu. Da verujemo da će jednog dana, kako su odlazili jednog dana, da počnu, da se počnu mladi da se vraće. Verujete u to? Stara planina je bogata. I ukoliko se okrenemo tome, bit će bolji život za sve ovde. Vratit će se život u sela. Da, ja to... Verujete u to? Pa nešto verujem, nešto ne verujem. Znate u čemu stvar, ja, bar mi ovde koji stanu, ja nisam odavde ni krećao, tako reći. Da. Ima ponude, ali se vrlo, vrlo rado odazive oni ljudi koji imaju korist. Mladi ljudi imaju još ovde, tako reći, očeve, majke, babe, dede, ali vrlo teško. Vrlo teško. Pretpostavljam da vama treba put do Babinog Zuba, da se preko Pirota ide, a ne okolo. To bi bilo dobro, je li tako? Pa jeste, mi ga i imamo taj put. Ja sam taj put i radio. Da, ali odavde, nije asfaltiran. Bude, nije asfaltiran. Bio u planu da se asfaltira, ali sigurno nisu bilo. Koliko je odavde do Babinog Zuba? Odavde do Babinog Zuba je 9,5 km. Samo? Samo 9,5. To da se probije, da se asfaltira. To je probijen put, 4,5. Kako da ne? Taj put samo treba da se malo još dotera sa minimalnim sredstvima i da se, znači, nasipe i povalja. Predsjedniče, šta vam treba još da bi mogla opština da vam pomogne? Evo ovako, za kraj. Pa za, kako da vam kažem, znači opština, dosta nam pomogna nam i opština i... Kad zatražite, oni... Daju. Dali su ljudi, pomogli su nam isto i u dogradnji dopunu vodovoda. Imamo naš vodovod. Je li to u redu s vodom sve? U redu je s vodom. Vodu dopunili smo 400, da, imali smo problem sa vodom. Znači, vrela se povremeno gube. Ili poniruju, šta ja znam. I onda smo mi pronašli jedno jako vrelo koje možda zadovolja potpuno. Samo ono jedno, a plus još dve su uvedene u taj vodovod. U vodovod. I sad... Ponudili smo opštinu, oni su nam pomogli, dali su nam i pare za crevo i sve što je trebalo, pomogli su. Hvala im lepo. Ako ovako nastavimo saradnju, bit će dobro i za nas, nešto ni za njih. I samo još ovo, ovde je bogatstvo prirodnih lepota. Piljski vodopad, kažu da takvog skoro da nema, ima još mnogo toga. Da, ima. Treba stići, treba napraviti infrastrukturu, da turisti dolaze. Da, da, i dobro, evo sad koliko... Ima li da dođu neke, evo sad vidim tu neka trka, trče neki... Da, da, motocross nekakav ima, da, tako je. Imamo mi, ovde ima, evo unazad, znači možda se slobodno kaže, od početka maja meseca na ovamo, nema subot ili nedelja da nema po 3-4 kombija, po jedno 100 duša idu do vodopada. Idu, znači Piljski vodopad, Piljski, pa onda Čunguljski, pa Kurtulski, imamo 5-6 vodopada. I to se ide na gore, znači imamo do 4,5-5 km vodopadi. Priroda je stvarno za svakoga ko voli prirodu. Predsjedniče, planiram da ponovo dođem, da nastavim priču. Evo vam ruka. Hvala mnogo. Hvala mnogo, pa ćemo da se vidimo uskoro. Izvolim vas, kad god imate i za naši interesi, za vas, čućemo se. Hvala vam lepo. Dobro. Hvala.